Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz Wiethovih formula. Potrebno je da nađemo skup svih vrednosti realnog parametra m za koje su rešenja ove naše kvadratne jednačine različitog znaka. Dakle, imamo kvadratnu jednačinu mx na kvadrat minus 2mx plus m minus 2d jednako nuli. Potrebno je da njena rešenja budu različitog znaka. Znači, ako su rešenja različitog znaka, jedno će biti pozitivno, jedno će biti negativno. Preduslov da bi dva rešenja bila različitog znaka je da ta dva rešenja budu ujedno realna i različita. E sad, da bi rešenja bila realna i različita, to bi značilo da je diskriminanta veća od nule. Šta je diskriminanta? Pa diskriminanta nam je b na kvadrat minus 4 puta a puta c. To mora da bude veće od nule. Ajmo da vidimo koliko nam je a. A je onaj koeficijent uz x na kvadrat, dakle to je m. Koliko nam je b? B je koeficijent uz x, znači minus 2m. I c je ovaj slobodan član, odnosno ovaj kusur ovde što imamo, dakle to je m minus 2. Drugim rečima, b na kvadrat će nama biti, gledamo ovde ovo b, znači bit će minus 2m pa sve to na kvadrat, minus 4 puta a, a je m, i puta c, c je m minus 2. To treba da bude veće od nule. Sad ovo kad kvadriramo, minus 2 na kvadrat je 4, m na kvadrat je m na kvadrat, minus 4m puta u zagradi m minus 2 da bude veće od nule, odnosno 4m na kvadrat minus 4m, množimo prvo sa m, a onda množimo sa minus 2. Minus 4m puta m je minus 4m na kvadrat, minus 4m puta minus 2 to je plus 8m, treba da bude veće od nule. Ova dva se ponište jer su isti samo suprotnog znaka i dobijemo da je 8m veće od nule. Podelimo celu jednačinu sa 8, dobijemo da je m veće od nula podeljeno sa 8, odnosno da je m veće od nule. Dakle, jedan od preduslova da bi naša jednačina imala rešenja različitog znaka je da ta rešenja budu realna i različita. A to će biti ispunjeno kad m bude veće od nule. E sad, šta bi značilo da su različitog znaka? Pa to bi značilo ako je prvo rešenje x1, a drugo rešenje x2. Ako ih ja pomnožim da dobijem neki negativan broj, recimo jedno bude lupan plus 5, drugo bude minus 3, znači ta dva rešenja koja su različitog znaka, kad ih pomnožite, dobijete negativan broj, odnosno minus 15. Drugim rešenjima, prvo rešenje puta drugo treba da bude manje od nule. Ovo x1 puta x2 po Wiethovim formulama je jednako c kroz a, odnosno nama treba da je c kroz a manje od nule. Šta je c? C je m minus 2, a je m i to treba da bude manje od nule. Ajmo prvo da vidimo kad je to sve jednako nuli. Kad je m minus 2 jednako nuli, pa je minus 2 jednako nuli. Kad je m jednako 2, znači ovo minus dvojku prebacimo sa desne strane, postane plus dvojka. A sa druge strane, kada je ovo m veće od nule? Pa prvo da izjednačimo da vidimo kad je jednako nuli. Znači, za m jednako nula, to je jednako nuli. E sad formiramo tablicu i unutar te tablice ubacujemo ove vrednosti. Znači, ubacujemo u prvom redu m minus 2, u drugom redu m, u trećem, ajde recimo može slovo r kao da označava rešenje. Onda ubacujemo obavezno vrednosti minus beskonačno i ove nule koje smo dobili. Znači, dobili smo ovde nulu i dvojku, stavljamo nulu, dvojku i plus beskonačno obavezno. Znači, minus beskonačno i plus beskonačno obavezno. Kad je m negativno, kad je m pozitivno? Pa m će biti negativno kad je manje od nule, znači od minus beskonačno do nule, a pozitivno od nula do plus beskonačno. To je jednostavno. A kakva je situacija za m minus 2? Kako bi izgledao grafik funkcije t y jednako je minus 2, na primjer? Pa izgledao bi tako da je funkcija rastuća i da ima nulu u tački 2, da je sve ovo pre dvojke, znači od minus beskonačnosti do dvojke negativno, a od dvojke do plus beskonačnosti je pozitivno. Drugim rečima, od minus beskonačnosti do dvojke negativno, a nadalje pozitivno. Sad ovde da vidimo konačno rešenje, minus i minus daje plus, minus i plus daje minus, plus i plus daje plus. Koje sad znakove gledamo? Da li gledamo plus ili gledamo minus? Moramo posmatramo našu inicijalnu nejednačinu. Šta se traži od nas? Pa traži se da bude manje od nule, a kad je manje od nule, dakle gledamo ovo što je negativno.
I gde je to negativno? Kad je negativno? Pa negativno je kad se m nalazi između 0 i 2. Drugim rečima, da bi ova naša rešenja bila različitog znaka, potrebno je da m bude između 0 i 2, odnosno zaokružujemo odgovor pod e. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.